I sam se šokiram koliko nekad Pink ima materijala. Sad ćeš ti sam iznenaditi kada ovo budeš video. Ja sam već iznenadio. Ovo je jedan show program od pre ne znam ja koliko godina. U glavnim ulogama Nataša Bekvalac i Nena Dokanović. Želite li da postanete moj rob? E, tako je. To mi je prvo ikad pojavljivanje na TV. Zezaš? Da, apsolutno. Molim vas, obratite pažnju na ovo, kratko. Gledalci, ovo je veliki novogodišnji kviz Želite li da postanem vaš rob? Ja sam Nataša Bekvalac, vaš voditelj i potencijalna glavna nagrada. Naš sledeći takmičar za večeras, Dejan Ekmedžić. Kaži nam, čime se ti baviš? Pa, imam 18 godina. U školu ne idem, prijatelje nemam, a ceo svet mrzi. Imaš mogućnost da budeš isprebijan od strane publike, da budeš isprebijan od strane ostalih takmičara, a možemo i da te vežemo i nateramo da slušaš Napalm Death 8. Biram tuču s publikom. Siguran? Mislim, velika je verovatnoća da ćete satima tabati. No šta, ja sam ovde zbog publike došao. Mrzim publiku! Kako pojavljivanje, kako uloga? Ovo je pisao Marko Vidojković, scenarij, ozbiljno za ovo. To vidi. I to je moje prvo apsolutno pojavljivanje na TV. Bio sam prva godina akademije. Tada i sećam se kad smo išli na casting za ovo, išli smo u Košutnjak tamo u studiju i snimao se Grand u studiju tamo i mi smo bili popeli sviza i počeli nešto vrištimo da se deremo i onda nas Saša Popović obezbeđenje jurilo po gore po galerijima.